Pozdrav farmeri i farmerke, youtuberi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Ja sam Jugas, kao što znate, Jugas farmer, king youtuber, truber, djuber, nuber, druber, šalim se, ovaj malo sam trukirao, evo ovdje nas utovarivac, tu smo ponovo na mapi Šumadinka, 9 epizoda, po redu. U prošloj epizodi smo prebacili s ovim utovarivačem, znači dve prikolice drva, zaradili smo 27.500 evra, znači nije toliko loše, dobro je. Znači imamo evo ovu gomilicu, ćemo morati kasnije da prebacimo i to. To ćemo morati da prebacimo, nek stoje ta drva tu. Da to samo malo prikupimo ovdje. Ej. Da nam ne bude to razbacano, e tako. Tu smo iskupili, tu neka stoje. Imamo tamo jednu gomilicu, ovdje jedno drvo. Kod ovog utovarivača, ovo je utovarivač ovog što seče. E tako, to je to. Sada ćemo u ovoj epizodi uzeti da... gdje sam oče? Kamera u zezni. Tu je naš sekač. Ovo sam sekač. Idemo da uzmemo traktorčić. Samo da vidim da... Da, s ovim. S njim ćemo ići. Da malo ove panjeve očistimo. E tako, zakačili smo ovo, idemo sada malo te panjeve da čistimo. Tako, prvi panj. Tako. To smo uradili, dva smo ovdje očistili. Imamo još ovih panja. Sad ovdje gdje je, da li je ovo? Da. Tako, iscrpili smo i ovaj. Malo je dosadan posao, ali mora i to da se odradi, nećemo moći da oramo, a i da okosimo travu. Opa.
Opa, očistili smo ovdje. Ima ovdje još jedan. Ne vidi se od trave. Ali mislim da smo ga očistili. Gdje je sad? Tako. Idemo dalje. Opa. Sredili smo i ovaj. Imamo ovdje još jedan. Ovo je panjo vamo. Tako. Očistili smo i to. E, brzo ovo ide čišćenje. Zakačio sam napred pa ide lakše nego pozadnje. Vidjet ću još koliko... Mislim da nema mnogo još. E, tako i ove smo isekli. Idem da vidim da li ima tu još. Samo da vidim. Nema. Ovdje, ima ovdje. Moram ovo drvo da oborim. Smeta mi, prvo, sorry. Čekaj samo da... Ima tamo ovaj. Isekli su sve ove panjeve smo ti. Koliko sam ja vidio. Treba da ima ovdje ovaj jedan panj. Ako ovo panj. Da, ovo je panj ovdje. E sad ne znam, više nema, znači mislim da sam sve očistio. Brzo smo to sredili. Samo što ovdje ima ovo zezanje, ovo ne mogu očistiti. E, to sam uspio. Pre nešto nije moglo. Tako da ne bude tu da se sapletemo. Ovdje imam jedan, ali mislim da ovo nije panj. E, to smo sredili, super. E, to me nerviralo, nisam mogao da sklonim ova dva. Sada su to sredili. E, ima tamo kod ovog utvarivača. Moram da sklonim njega. Ima tu kod njega jedan panj još. Mali. Tako, njega su isključili. Idemo da očistimo i ovaj panj. I onda smo sredili i to sa panjevima. Očistili smo i panjeve. E tako. To je to, gotovo je. Da parkiramo mi traktor. Da otkačimo ovo prvo.
Tak, sad se zezno. Evo majku. E, tako, to da. Kako bruje, braće, ovaj traktor je odličan. Jak je, a ima i jak zvuk, kao što čujete, sjajan je za ovaj odličan je. Testirao sam ga, tako da imam dva takva, ovaj, dva svisti, što bi rekli, model, samo drugačije. Marka, kako bi se reklo isto. E tako, isti samo što je drugačije, malo dodatak, nek ima malo izgled karoserije, izgled gume i ovoga, ali isti mo taj model. Traktor, mislim, serija druga, ali je traktor taj Eicher. Odlično, eto, očistili smo sve ove panjeve, sredili smo. Evo imamo ovdje, šta je ovo? Dobro, imamo ovo, isto ovo drvo treba. Ne znam baš da ćemo ovo drvo moći da ga utovarimo, kako valja. To je to Brown. Tu neka stoji na ovoj gumi. Ajde. Tako. Tu ovdje imamo još ove sitne delove, ove sitne grane. Ove, tog drveta, sad ćemo da uzim da osjećam motorkom ovo drvo. Ne sad. Ovo ne mogu da vidim, sad sam se ovdje zavuko negdje. Da ga očistim od granja. Dobre, tako, sad ćemo ga skratiti malo manje. Tako, isekli smo to drvo, očistili smo grane. Evo ovdje su ove naše prikolice sa kojima smo prevozili drva, pre nego što smo uzeli u zajem ove, kako se zove, ove utovarivače, nego one koji seče, sekači ovu mašinu, ove utovarivače, evo to smo očistili, znači i ovo drvo ovamo, samo ovdje ima i grana, nisam to očistio. Ne znam, mogu da očistimo. O, majko ti tvoje. A, tako. Da li smo očistili ove grane sve? Dobre. Tako, istekli smo ove sitne grane koje su bile. Imamo i ovo veliko drvo.
Ovdje su isekli grad, dobro ostaje ovaj panjevlje. Ovdje smo očistili, znači isekli smo desetak drveta u onom pretprošlom videu. Prošlo sam ovaj, prebacili smo, prodali smo dve prikolice ovaj drva i sada sam očistio sam od ovog ovoliče kao slonovača polito. Nije bijelo nego kao slonovač, kao slonove kljove polito. Tako je krivo, gledaj. Ovoliče kao neki kandž od nekog čudovišta, od neke zveri, a ne drvo. Evo, polito. I evo, to je to brown koje je bilo tamo gdje smo utovarivali drvo u prošlu prikolicu. Tu pa je smetalo pa sam morao da isjeću. Polito, stvarno ovo niče uopšte na drvo. Ovo su kao neke kandže, kao nekog pauka ogromnog, od nekog čudovišta, polito. Ko predator, ono. Nevjerovatno, evo, ovdje ćemo baciti tu. Tako, nek stoji to. Tako, tu na gomilu. Eto, čekaj da nije ovdje panj bio. Ne, nije. Eto je to, znači to smo očistili to. Isekli smo ga sad, treba samo i to da se prebaci kad budemo vozili ovo ovdje što je ostalo. Ovdje i ono tamo. Ovo smo prebacili dve ture, isekli, sredili, uradili to, oslobodili smo prostor, očistili smo ovdje ovaj... Od panjeva i sad možemo tu još malo da uradimo. Treba još malo uraditi, evo treba iseći ova dva, tri, četiri, koliko ovdje. Evo opet ovo branko. Četiri. Ovdje imamo četiri. Ovdje trebamo iseći tri. I ovo četiri. Pa da vidimo da li ćemo da imati mjesta da izvaremo nju. Ovo za nju. Idemo sada da uzmemo da u ovaj utovarivač. Utovarivač, sada pričujem. Idemo da isječemo neko stablo još. Evo ga, idemo. Idemo da isečemo neko, da samo da isečemo, očistimo malo i to će biti to. Idemo prvo ovo ovdje. Jedno 5-6 ćemo samo iseći. Opa. Za naše kolibe. Vidite sada kako se to lepo ovaj, kako se vidi, sada idemo da, znači da sečemo drugo drvo. Sad samo trebam da ga pomerim u stranu. E, tako. E, tako. To smo odradili i to. Idemo sad sljedeće. Dobro. A čekaj.
sam promašio. Tako, idemo dalje. Da isečemo još jedno 2-3 i bit će to dobro. Tako, čistili smo i to. Evo već su isekli 3 drvete, koliko? 403. Idemo da isečemo i ovo ovdje. Ovdje mu je ostalo nešto jedna grana. Dobro, ovo drvo ne može, to znam, ovo brown ne može. Idemo sada. Idemo da isečemo ono. Ovo ovdje. Isečemo još ova dva. E tako, to smo odradili, sredili smo i to, znači isekli smo baš dosta drva. 6 ili 7 sigurno smo isekli.
Tako da, eto, to smo odradili. Isekli smo još drva, očistili smo one panjeve. Od onog prošlog dela koji smo isekli. Evo, pogledajte šta je ovde. Ovde smo napravili humus tu. Ovamo smo isto skupili. Ovde, znači, opet imamo dosta. Za prodaju, sigurno za, opet za dve ture. Opa, sad ovde da probamo ja da pređem preko ovoga. Da li ću moći? Ajde, ajde, ajde. Tako, uspio sam da pređem. Sada će se parkiramo vamo. I prodali smo drva, sad smo isekli još drva, očistili smo tamo ove panjeve. Evo, ovde su svi panjevi očišćeni, o, odakle ovde drvo. Dobro. Onda imamo ove trave kada smo pre kosili na početku, kada smo krenuli da radimo, pa je ostalo, to ćemo skloniti kad bude bilo i prilike tu. Evo, ovde su znači ovo složili od pre panjeve, evo. Očistili smo sve, ovde su nam otišla drva kad su sekli, ovde ima dovde, znači možemo, trebalo je još ova dva i tri seći tu i ovo jedno veliko, sve ovo dva ovde i ova dva i ona tri tamo, znači ovo tri ovde i onda već možemo da napravimo, mislim, možda malo njivo ili moramo i seći ovo ovde, mislim. I onda možemo da im da već da imamo za jednu njivu malo. Ali dobro. Otom potom polako, sad još malo ćemo to da sredimo i onda imaćemo dovoljno prostora da možemo da uradimo ovaj vamo napadeni, pa da onim vitlom vučemo dole da spuštamo i da onda tovarimo u prikolicu da kupimo na autolod i posle da prodajemo drvo da malo radimo tako za jebanciju, za zezanciju, da li hoćete to i ovaj tako eto pišite slobodno. Dajte neke predloge, da malo još možda ovo uredimo, sredimo, ogradimo ili stavit ću ovde. Vidite gde su ovde ovaj deo, ovaj kao naš prostor za mašine, da izgradimo možda još jednu zgradu bi ovde mogu da postavim. Ili ovde za mašine. I tako, dajte slobodno predloge, pišite ako vam treba neki link, ako vam treba nešto od ovoga što imam, da će vidite ove dve mašine, prikolicu, ovaj deo za panjeve, traktor, auto, prikolica za kola i sve to. I ostavite like, share, subscribe, kao što sam rekao, i vidimo se u nekom od narednih videa na nekoj još na nekoj mapi pored ove. Veliki pozdrav!